33-godišnji doktor Nemanja Božović je u stalnom radnom odnosu u Čačanskoj bolnici od maja meseca 2020. godine. Iako je imao stalni posao u rodnom Novom Pazaru, ipak je rešio da svoj doktorski put nastavi u Čačku. Razlozi su, kaže, privatne i profesionalne prirode. Ja sam spojio i lepo i korisno. Moja buduća supruga je Čačanka. Mi smo dugo još sa fakultetskih dana zajedno i tako stvorila se prilika da živimo i radimo zajedno na jednom mestu, tako da sam ja imao rešenje u Novom Pazaru za stalno, to jest na neodređeno, dao sam otkaz i prešao u Čačansku bolnicu. Vaš osmeh govori da se niste nikako pokajali. Kakvi su uslovi rada ovde? Pa uslovi su dobri, s obzirom da sam ja bio lekar u domu zdravlja, znači odmah sam na jednoj većoj lestvici, sada sam lekar u opštoj bolnici, dobio sam željenu specijalizaciju. Doktor Božović navodi da je zadovoljan uslovima rada u Čačanskoj bolnici kao i saradnjom sa mentorima. U svakom slučaju sam zadovoljan što se tiče uslova rada. Pruženo nam je dosta da radimo, da napredujemo, da vidimo. Velika je opština, teritorija, dosta ljudi dolazi, tako da što se tiče patologije, u Čačku može dosta i da se vidi i da se nauči. Urologiju je izabrao jer je široka grana i u pogledu hirurgije, operativnog rada i ambulantnog lečenja. Svojim mladim kolegama Nemanja poručuje da, pored ljubavi prema medicini, neophodna je doza hrabrosti i rizika. Ako ne riskira, ne može da profitira, mislim. Ja sam na neki način krenuo u nešto nepoznato, nije bilo lako, nije bilo svejedno, bilo je tu i nekih problema i potrebna je dosta jaka energija. Mislim, nisam ja toliko više ni mlad, nisam tek ni sa fakulteta, već sam započeo nešto u svom životu pa sam presekao, ali na kraju sve dođe na svoje i kad prođe vreme okreneš se iza sebe, shvatiš da nisi pogrešio. Doktor Božović, kao i ostali specijalizanti u Čačanskoj opštoj bolnici, prava su investicija za budućnost čačanskog zdravstva. Učestvovao sam i bio sam u situaciji da ja dajem neke svoje sugestije kada su ti mladi ljudi primani. Verujte, srećan sam što sam učestvovao konkretno i što je Nemanja primljen, još mnogi drugi mladi lekari. Nemanja iz Pazara, imamo dvoje kolega iz Niša, imamo iz Kruševca, imamo iz Kragujevca, sa raznih strana, imat ćete prilike da ih upoznate. Jednostavno, nekima je bila prilika da zasnuju stalni radni odnos, a to je i davalo mogućnost da vrlo brzo dođu do specijalizacije. Ja sam konkretno Nemanju hteo da dovedem na hirurgiju, ali ljubav prema urologiji je pobedila. Kako god imat ćemo jednog sjajnog urologa u budućnosti. Nakon 2,5 godine specijalizacije u Čačanskoj bolnici, Nemanja će naredne 2,5 godine provesti na klinici za urologiju u Beogradu i nakon završenog specijalističkog staža rad nastavlja na odeljenju urologije u Čačku. Upravo ovakvi mladi specijalizanti dokazuju da se kadrovska struktura u Čačanskoj bolnici vidno popravlja, imajući u vidu da su u ovoj zdravstvenoj ustanovi godinama unazad nedostajali pneumolozi, kardiolozi i drugi specijalisti.